Bojane, danas više nije vest da neko iz Srbije ode u inostranstvo. 2010. godine, pretpostavljam da je to bilo malo ređe. Taj način, ta odluka da ostaviš i svoj grad i svoju zemlju, to nosi sobom dosta trauma. Na koji način si odlučio, koga si ostavio ovde, šta si tamo našao? Pa, moj slučaj je bio vrlo specifičan za ono vreme, mada mislim da nije za ovo vreme sada, ali u principu ja sam otišao prilično kasno. Znači, u tom trenutku sam već imao 39 godina, 2010. kad sam odlazio. Ali u suštini, mi smo imali zaista, imam porodicu, ženu, dvoje dece, mi smo zaista imali lep i udoban život u Beogradu, dobra primanja, dobre poslove i tako dalje, ali jednostavno došla je ponuda je bila na stolu i onda je bilo ok, hoćemo li da probamo. Ja sam se nekad uvek vodio nekom pričom da kada je ponuda na stolu i kada postoji šansa da se uradi nešto veće i tako dalje od onoga što radiš, onda je bolje da kreneš tim putem, makar i ne uspeo, ali ćeš kasnije bar reći ok, probao sam i to je to. Nećeš onda ići sa nekim pričama u smislu da sam onda prihvatio tu ponudu, ko zna šta bi bilo i tako dalje. Tako da eto, ja sam uvek bio sklon tom pričom, idemo uvek napred i na svu sreću, za sada se to već plaće. Da, za razliku od drugih, ti si otišao na sigurno, koliko sam te razumeo. Jeste, apsolutno, da. Znači, ja sam imao ponudu na stolu, odmah sam imao posao, sređene papire i tako dalje, tako da to sigurno bio veliki faktor u donošenju odluke. Znači, kao što se rekao, mi smo imali jako dobar život i u Beogradu, tako da je bilo neka priča, idemo na neke druge varijante, verovatno ta odluka ne bi bila tako. Da. Mnogi sanjaju američki san. Da li ti možda kažeš da si i sanjao i da li si sretao naše ljude koji još uvek sanjaju? Pa da, znači, u Americi, a pogotovo u Njujorku, svi sanjaju taj američki san i ono što kažu u Ameriku, a pogotovo u Njujork, jer Njujork zaista važi za nešto posebno, čak i van Amerike, jednostavno svi pokušavaju da dođu ovde, ogromna je konkurencija, svi sanjaju taj američki san, ali jako mali broj ljudi ga ostvari. Generalno je upravo zbog toga, zbog te ogromne konkurencije, ogromnih zahtjeva i tako dalje, taj američki san je, da kažem, mnogima nedostižan i svakome zavisi, da kažem, šta je taj američki san, da li je to zaraditi puno novca, da li je ostvariti se u struci i tako dalje. Ja sam našao tu neku sredinu, u smislu da sam jako zadovoljan samom odlukom što smo došli ovde i rezultatima koje sam postigao. Trenutno radim kao jedan od senior lidera u najvećoj konsultantskoj kući na svetu. Moji klijenti su najveće banke na svetu, globalne banke, banke na Wall Streetu. U samoj kompaniji vodim jedan od timova koji je već 8. godinu za redom proglašen kao najbolji tim na svetu u oblasti u kojoj se bavimo, tako da eto, da kažem, Beroćanci imaju svog predstavnika u nekom svetskom, na svetskom nivou. I jako sam zadovoljan, znači ja mogu da kažem za sebe da sam svoj američki san ostvario. Tako skromno govoriš o veoma značajnim stvarima. Interesuje me, ti se organizovao životno, porodica, sve tamo. Jeste, sve je tamo, znači, interesantno, znači, kad sam dolazio ovde, prvih mesec, dva dana sam ja došao sam da ukolo napravim život za nas, prvih mesec dana živio u hotelu, traženje stana, ono,
kupovina nameštaja, od tanjira do kašika viljuške i tako dalje. Porodica mi se pridružila par meseci kasnije kad su deca završila godinu, od tada smo svi u Njujorku, sad su već malte ne svi na svom putu, sin je već završio fakultet, čerka je trenutno na fakultetu, supruga takođe radi, tako da možemo da kažemo da smo se dobro stacionirali ovde. Kako govorite srpski, a kako razmišljate američki? Pa da, u kući govorimo srpski od početka, naravno na poslu, škole i tako dalje, engleski, tako da je to. Ja govorim pirotski, svi me razumeju, iako supruga nije iz Pirota, ona iz Smedereva, ali generalno to je to. Mešavina srpskog i pirotskog, što bi se reklo. Pirotskog dijalekta, da.